Broj pritužbi je porastao. Kad to kažem, mogu da uporedim sa 2020. i 2021. gde je bilo nešto preko između 200 i 300. Sada je preko 400 pritužbi pristiglo. U principu, te pritužbe se najviše odnosile su se u ovom slučaju na MUP i to od strane onih lica protiv kojih je nekada, da kažem u prošlosti, pre 10-15 godina i više, podneta neka krivična prijava MUP-u. A najčešće ta lica nikada nisu pravosnažno osuđena od strane suda. Dakle, ako je vođen postupak protiv njih, oni su oslobođeni, a nekad nije ni vođen, nego je krivična prijava odbačena, međutim, njihovi podaci su i dalje u tim evidencijama MUP-a. MUP smatra da po zakonu o evidencijama u oblasti unutrašnjih poslova i dalje treba da ti podaci budu u bazama njihovim. Mi smatramo, kada nam stigne pritužba, da treba da se brišu zbog toga što nema razlike u pravnom položaju između nekoga protiv koga je podneta krivična prijava pre 10 godina, da kažem iz čista mira, ali nije ništa uradio ili bar nije dokazano da je uradio, i onoga protiv koga nije podneta prijava. A faktički po posledicama ima, jer vama se može desiti svakom od nas, kada zaustavi policija, da izvrše rutinsku proveru i onda kod pojedinih lica da kažu, a on prolazi kroz evidencije i već će drugačije da vas gledaju ili na granici i slično, a da ne govorim o tome kada imate nameru da se zaposlite na nekim mestima u državnoj administraciji, što može da vam bude smenje. Naravno, pritom treba reći da oni koji su tim evidencijama, koji su bili osuđeni, pa čak i oni koji su zaključili sporazum o odlaganju krivičnog gonjenja, znači nisu pravosnažno osuđeni, ali su priznali krivično delo, oni i dalje treba da ostanu evidencijama.